perfektni brat koji je na svakoj utakmici ovdje i onda promašaj koji ćete vidjeti nekoliko puta, zaista neshvatljivo i skoro neverovatno šta je promašio Đuričić. Lemi, niko nije bio na 15 metara daleko od njega. Da li je lopta odskočila? Lemi nam je rekao posle utakmice da jeste. Špitmana Rankovića i desnog beka, dakle mnogo hvaljenog Marka Mazića, sam je Lemi promašaj koji je ovako obeležio možda i ovu fudbalsku jesen i možda 10 ili 15 metara daleko od njega. Da li je lopta odskočila?